Evo na Selticu odigrali smo utakmicu. Pa jedno desetak godina nije bilo ovako interesantne utakmice. Gosti su iz Vrčina vodili 3-0. Bilo je pred katastrofom, a onda se Mladenovac vratio, što bi se reklo, i na kraju pobedio 4-3. Goran Spasić, šef struke. Teško da... Jeste, šta da kažem. Kad u 30. minutu gubite 3-0, naravno da je teško. Mi smo uspeli da... Imali su još dve šanse da bude, Boga mi, čitava petarda. Jeste, tako izgledalo. Znači, prvo polovreme, kažem, gosti su poveli sa 3-0. Ja sam, da vam kažem, i na 3-0 verao u preokret. I verovao sam da možemo, ako postignemo jedan pogodak do kraja polovremena, da možemo drugo polovreme da nagazimo i da preokrenemo rezultat, što se i desilo. Znači, teška utakmica za nas, teška utakmica i za Vrčin, odličan protivnik. Mislim da je utakmica prevazišla ovaj rang takmičenja, tako da sam prezadovoljan sa današnjim rezultatom i sa ova tri boda koje nas guraju gore u vrh tabele. Evo sada već 15 bodova, dobra zaliha, s obzirom da je ekipa, ono što bi se reklo, skupljena pred sam početak prvenstva, da tako kažem. Jeste. Tu je neki cilj koji mi imamo, znači do kraja imamo dve utakmice kući i jednu na strani. Sad onako malo optimistički, ja očekujem 9 bodova iz te tri utakmice, tako da pokušat ćemo i daćemo sve od sebe da ostanemo na deobi tog prvog, drugog, trećeg mesta na polusezoni, pa ćemo se na zimu dobro pripremiti i napasti to prvo mesto. Vrčin je ozbiljna ekipa, oni su prošle nedelje igrali kod kuće nerešeno sa vodećim Dunavcem, znači mislim da su posle 3-0 već mislili i zvali telefonom njihove iz Vrčina da su dobili, međutim utakmica se igra svih 90 minuta, a ne 30 koliko su oni danas igrali. Znate kako, fudbal je takav sport zanimljiv da može da donese dosta preokreta. Mi smo danas napravili veliki preokret. Ja sam dugo u fudbalu, ne pamtim da se jedna ekipa posle 3-0 vratila na 4-3. To je stvarno veliki preokret. Vrčin, dobra ekipa, malu ispravku, samo dobili su dugoplasiranu ekipu Dunavca. Prvi je Boleč. Još uvek nije, zato što utakmica nije registrovana, još uvek nije, ali nema veze, je ozbiljna ekipa koja je imala do sad samo jedan remi i jedan poraz. Tako je, uz Vrčin, Dunavac, Boleč i Vinču, mi smo, ja mislim, u tih pet ekipa koje će odlučivati o prvaku prve Beogradske. Hvala vam. Hvala i vama.